taj u kašketu. Dođi vamo. Namjerno prvi da me napada. Ja radim Mirolo live, njemu Evo Zoki Alaha mi, gledaj Ramba. Ide Zoki lamina. smeta to, brate. Šta je problem? Prvi da me napada. Ja radim Mirolo live, njemu smeta to, brate. Šta je problem? Tako je! Za dijete sve! Pravo Zoki! Ajde. Vidi. Šta? Ajde da stati. To Zoki! Šta je smešno? Aha! Je. Ajde. Snimaj slobodno. Što vređaš, jeli? Dođi vamo. Čekaj. Daj se jurimo, daj pričaj, ako umeš da pričaš. Pomeri se bez tu kameru gledati. Spusti kameru. Što si krenuo prvi na mene? Šta je problem? Samo ti snimaj kameru. Sve ih snima! Zašto si me napao prvi? Jeste, rekao Zoki Alaha! napao bez razloga. Šta? Ja sam rekao. A što je rekao? Te što mi je rekao nešto? Evo, poslu mi spremno. Sve su, koji kako to sad. Aš! Ma nije prvi put da se kača na njega.